I gde ste, braćo moja, dobrodošli u novi klip na kanalu. Znači, kao što vidite, brate, tu je Minecraft. Znači, danas ćemo da igramo Minecraft. Znači, igramo preživljavanje, solo preživljavanje. I, znači, nemam nijedan svet, nemam ništa. Malo pre što sam ušao u igricu da testiram čisto, znači, čisto se poteti malo neke kontrole i tako to. Lajkujte video, ostavite subscribe, pišite dole u komentarima šta želite da vidite još u Minecraftu i šta želite još u Minecrafta da vidite, šta želite da gradim i tako to. A mi možda se bacimo na world name. World name je jako bitan. Znači world name ćemo da stavimo Luni, ne, nije to, nego Tunes, tako. I sad ovdje komande isključujemo, difficulty normal. Roll type, default, chest mi ne treba, ovo ono, to je to. Znači, ljudi, možemo da krenemo. Idemo na create world i da vidimo šta nas tamo očekuje. Okej, pogledajte da je nas spavnovo, brate. Znači, zimski biom, ljudi, zimski, what? Nisam očekivao da će ovo se desi kad razbijem ja sam mislio samo ono šta kao rupa, kao će se napravi, okej. Drvo nemamo nijedno u blizini, da imamo tamo bi otišao prvo da iskopamo ovaj charcoal, ali pošto ga nemamo, what the fuck, pogledaj gde me, what, stvarno me je spawnalo, brate, negde ono u 3 lepa, stvarno ono, tako da, okej, izdržat ću, izborit ću se ja s ovim, okej, mislim da ipak neću, šalim se, da vidimo, da, ovdje ću da nađem teško i hranu, i vodu, i piletinu, i McDonald's, brate, šalim se. Znači, prvo što moram da uradim to je da iskopam drvo, znači, trči do drveta, druže, drvo, znači, majka. Dobro, kopaj, brate, znači, kopaj drvo. Prvo što morate uraditi kada uđete u igricu, to je da iskopate, znači, drvo. Znači, jedno drvo morate ovako da iskopate, brate, sa drvetom u ruci. Kao što vidite, držim drvo u ruci, kopam drvo sa drvetom. Reci, brate, kakav magic, brate. Okej, ajde iskopajte već jednom. I sada kad ste iskopali drvo, uzmete i bacite sve to, ne treba vam, šalim se. I rekao nestalo, dobro je. Okej, zanemarite samo ovaj skin je nebitan, ono, boli me kura za skin, ako vi želite ovaj skin neki da stavim, recite mi koji skin želite ili mi pošaljite, nebitno, dole u komentarima ostavite, nemam neki kompleks vezano za to. I prvo što pravimo je pickaxe, znači pickaxe prvo moramo da napravimo i odmah, znači to je jako bitno, mnogo bitna stvar. Samo sekund. Okej, sad može nastaviti. Znači, mnogo bitna stvar. Pored crafting table-a da ste ga postavili da napravite ovaj pickaxe, kao ja sada, znači, odmah pored njega ovako. Znači, krenete da pravite stepenice ka dole, ka zemlji, znači, ovako krenete pravite stepenice, to je to. I vi ste napravili stepenice do kamenja, brate. I kao što vidite, odmah imate kamenje i ne morate se cimate, brate, da idete, tražite neki cave ili tako nešto. Znači, ja sam uvek radio kad sam bio mali, brate, čim uđem Dobro, ja sam uglavnom stavljao onaj chest na početku, pa ako nema cobblestone-a ili stone pickaxe-a, onda uzmem, pa uradim ovo, tako da ono, iskreno najbolji način da se odmah uzme stone na početku, brate, tako da iskopat ćemo ga ovako, valjda će bude dosta 20 komada, bit će dosta. Znači, šta nam treba? Znači, treba nam ovako, znači to je to, sad zatvorite ovu rupu kao da se nikad ništa nije desilo. Sada uzmete ovo ovdje i fuck, nemam više stikova. Okej, napravit ćemo to ovako i sada uzmete onda ovako, tako je, to ti kažem, bacite tamo 3 kurca, uzmete ovo, VTF, odakle mi nazad, dobro, nebitno, i ovo ovako prebacimo tu, ovo tu, tako, i ovo get the fuck out, i mi smo sada spremni da idemo u nove pobjede, i ovdje još malo stikova pokupimo, i zeko, dođi vamo, treba mi has, to ti kaže bre, zekunja. Okej, ne znam kako su mogli da spoje, kako se zove ovo,
WTF, kako se zove, pesak i sneg, ne znam kako su uspeli da spoje pesak i sneg, ali nema veze. Ok, kao što vidite, našao sam pećinu, idemo odmah u pećinu, what the fuck, ne idemo dole u pećinu. Žalim se, išao bi odmah dole u pećinu čim je vidim, zato što hoću odmah što pre da uzmem iron. Znači odmah mi treba iron na početku i bolje da ga uzmem ovako kad sam već, kad nemam toliko bitnih stvari da izgubim. Kao što je ovaj cobblestone, kao što je ovaj coal. Tako da, ajde da malo da se ja izđiram ovdje pa ćemo da vidimo. Pa majmunde, nije ti to auto da ga džiraš. Čuti bre, čuti, shut the fuck up, pitao neko nešto, shut the fuck up. Šalim se ljudi, volim ja vas puno bre, to ovdje više nema ništa, ovaj cave je prazan i totalno je useless, znači ne mogu da verujem na što sam ja potrošio svoje dragoceno vreme, brate. Ne znam, idemo negde vamo da vidimo da nađemo, brate, neko dobro mesto, neko čisto mesto sa puno drveća blizu vode. Mislim da ima bar vodu, razumeš, tu u pogledu nekom, pošto mi je to jako bitno da ima. Tako da ja ću da se našetam dosta dok budem našao, tako šta je ono? Šta je ono ljudi, what the fuck? Ne znam, ja nisam igrao ovu igricu, niti sam gledao kako drugi igraju, znači ima brda update-ova. Ja stvarno, ali je ovo village, brate? Ili neki ukleti, pošto vidim ovu paučinu mrežu ili nešto, brate. Ne znam iskreno, brate, stvarno ne znam, brate, šta se dešava i šta je ovo, ali meni se čini, ili ipak nije village. Da, nije village, tamo je bio zombi, ako niste vidjeli. I ovo mi treba, ovo mi jako treba. Daj mi ovo, to je to, ne moram da ga pravim. I krevet isto ne moram. Oh my god, koliko mi ovo olakšalo igricu, možda i ovdje negdje, da i tamo je voda, definitivno ćemo ovdje negdje da napravimo bazu. Ne 100% sigurno, ali možda. Ok, da vidimo šta ima ovdje. Hleb, gle šta leba ima jebat. Krompir, ok, kol, to je isto ok. Ovo ću da im uzimam, pa hoću što da neću, brate. Treba će mi, što da ne, 3 komada i 2 kreveta, brate. Kad ima široko, kao, niko ne spava tu iskreno, da mu ostavljam ja to da on tu spava kad ne spava. Kao, ko će to da spava? Zombi spava napolju. Ok, ovo ću da uzmem iako ne znam šta je. To je za one napitke valjda, kao ne znam šta je, za one napitke. Dobro, ovo neću da diram, tu neka jebačka kućica, sigurno brate čim ima samo 2 kreveta, brate. Ovdje ništa, neki tajni prolaz ovdje možda, nešto, ništa, ok. Idemo dalje, znači ljudi istražujemo ovdje kuće, znači da vidimo šta ima, vidio sam jednog zombija malo pre kako je riknuo, tamo, vidjeli ste ga zajedno kako se ovdje pržio na suncu. Ovdje još ništa nije izraslo, ok. Ovdje isto jebačka sobica, još jedna ovdje. A ovdje su možda neki brat i sestra bili sigurno. Ok, idemo dole da vidimo, dole možda ima nečega zanimljivo. Maco! What the fuck? Maca nestala. Dobro, ovdje, pa nema ništa ni ovdje. Wow, gledaj kako lepo ova ledena planina. Ok, i nema ništa, jel to? Ne, ovo je samo ovaj Spike, nije Spike nego to kako se zove taj Spider mreža, da, ok. Znači ljudi, to je to, ja mislim da sam našao ovdje mjesto gdje ću napravim mini bazu za početak ili možda da izravnam ovako neku površinu ovdje negdje okolo, ali to moram sad baš da vidim da smislim. Ok, ja mislim da se ovdje nalazi jedan skriveni prolaz zato što, pogledajte ovako, realno. Udaljen je od svega, znači okolo, znači ničega nema oko ovoga. Znači mora da je ovdje postavljen s razlogom, mora. Ok, moram da ubijem ovog zeca pošto nema hrane, a on se zabagao. Iđi vamo, ne, moraš da umreš, buddy, moraš da umreš, to ti kažem. Ok, i... nema ništa. Really? Ozbiljno? Treba da bude ovdje dole nešto, ej. My fucking god, ok. Ništa, ajde da stavimo, brate, onda ovo i da stavimo da nam se krčka malo ovoga. Imam i
bread, mogu sam i bread da jedem, ok, i već pada mrak, tako da ono, ovdje ćemo da završimo ljudi našu prvu epizodicu, znači, našli smo mesto, ok, sve je lepo prošlo, nismo umrli ni jednom, nadam se da neću baš ni jednom tokom serijala, to će bude ono teško stvarno da se uradi, ali ja ću se potrudim za vas naravno ljudi, i da, zapratite me na TikToku, znači tamo svaki dan live-ujem, znači live, snimamo Minecraft, snimamo Call of Duty, tako i zajebavamo se ljudi, tako da ono, zapratite me na TikToku, tu će gore u levom uglu da vam piše, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ostavite like, share i subscribe i imate jedan veliki pozdrav.